dobili smo pismo, pa ja sam to pročito i jako mi je bilo krivo da je mama nezaštićena kući u Jugoslaviji. Ja dišem, osjećam i na radnom mjestu da pluća mi se ne napuni sa vazduhom. Uhvatila me nostalgija.1972-ben nagyszüleim rokonok biztatására Ausztráliába vándoroltak ki. Úgy gondolták, hogy jobb életet tudnak biztosítani a családjuknak, ezért készen álltak újrakezdeni egy teljesen ismeretlen helyen. Természetesen édesapám is velük tartott, aki ekkor csak 5 éves volt. Viszont nem úgy sikerült, ahogy eltervezték. Ami életre szóló döntésnek tűnt, nem tartott 1 évig, ugyanis 11 hónap után visszatértek Európába. Jussi bácsa je ujak, Derin, i on se zalagao za nas da nam pomogne, da bi mi izašli. I rekao da u Australiji bolje će zaraditi. Mi smo sređivali ovdje preko konzulata da emigriramo i sve je bilo dobro, da imamo pravo, prihvatili su nas. I oni su nakon mjesec dana, dva, poslali kartu za brod. I ja pročitam, rekao, ja vratim poštom natrag, ako nemoguće, s avionom, brodom nećemo da izađemo. I nakon nedelj dana oni su poslali kartu za avion. Ali onda kao emigranti, znači izađemo i nema povratka kad ti hoćeš, nego 2 godine kad prođe, onda možeš da, ako imaš pare, ako nemaš, onda ništa, ćutiš tamo. Početak bio je težak, druga ishrana. Jer kod nas se kuvalo, tamo Australci ne kuvaju, kakve fish and chips i gotovo. Bilo je lepo, ja sam se bojala, mene bolila glava i otišla sam kod lekara. I kaže on, nije to tako strašno, to je jedna vrsta migrene i dobila sam neke velike tablete. Ja sam to potrošila i nestade moja glavobolja. Išli smo na Ukan da se kupamo. I tamo su bili galebovi, šmiruje ona voda, ono, i stvarno ja sam se smirila. Sad tačno ne znam od kog mjeseca je to bilo, ali dakle, tamo sam išao u zabavište. To je bila jedna škola, ja mislim katolička, katolička škola, tako da u sklopu toga mi imali smo uniforme svi jednake, svi u jednakim uniformama, to je bilo interesantno u to vreme, znači imali smo konkretno odelo, kravatu, svi jednaki, sa svim ostalim djacima, sve do 8. razreda osnovne škole i ja mislim da su nas da nismo imali vaspitačice, nego časne sestre. Časne sestre. Ja sam bio prvi tada, dan ja sam bio mali. Prvo što dana nije se znao to, da kaže da ide na toalet. Da, pa nisam znao jezik. Počeo da plače. Početku i onda smo trebali da prebrodimo, to je trajalo par dana i onda poslije toga bilo, sve išlo lakše. Sam otišao u Stilberg, to je velika metalna industrija. 27.000 radnika radilo. Od toga je 17.000 bilo Makedonaca. Znači, ja sam mislio da ću da pričam engleski, ono, i englezi govori ni makedonski, to je većina je bilo. I dosta dobar posao sam imao. Od ruda je dolaze unutra, to površin su metal, i oni su preradili, smota se i gotovi je za proizvodnju. I svašta su radili. Znači, non stop, 24 sata se radilo. Nije bilo prekida ni za Božić, ni jer ne možeš ti pećeve da gasiš pa da ponovo pališ. I tako se radilo dok nisam se razboleo. Nisam dobio vazduha. Ja sam 4-5 puta trebao sam da udahnem, da osjećam da mi je puna pluća sa vazduhom, tako. Mama kaže, kad sam spavao, normalno sam disao. Ali onda nije mi došlo. Samo kad sam bio budan. Kad sam bio budan, onda misli su otišli. Tako je počelo da si dobio pismo od kuće. A to je bilo i pre to. Ali nisi se žalio. Nisam se žalio, ali bilo mi je to i pre. I onda dobili smo pismo od mame moje. I normalno, kod kuće nije bilo sve u redu. Stari je bio pijanica. I do matatirao mamu i meni to jako bio žao što nisam, što smo jako daleko, ne možem
Ne mogu ništa da pomognem. Dok smo bili kući ili u Njemačku, lako. Ali ovo je jako daleka zemlja i to. Izgubio sam volju, mislim, tamo i nije mi više ništa dopalo. I onda polako sam se počeo da smršam i uhvatio me bolest i ujak to nije vjerovao. Pa smo otišli kod njihovi specijaliste za policiju, za policiju što on radio, detektiv što je bio. I taj doktor kad mi pregledao i on kaže, pa predam, to nema leka, kaže, to nostalgija, ili ću umreti tamo, ili ću oteći u Europu i da živim. Ništa ne može da promeni, nema tu leka za taj bolest. I onda smo rešili da prodamo kuću, pa kaže, lepa kuća, pa meni više vredi život nego kuća. I počeli smo da pravimo papire, hvala Bogu. I kad sam ja izavio u Frankfurtu, izašao napolje, udišao onaj prvi vazduh, nikad više nisam se davio, nikad u životu. A baš bila magla. A magla je bila i hladno. Da. I počeli smo ponovo da radimo i tako smo završili sa Australijom. Samo pitanje za danas, da li imate neki savjet? Zavisi od ljudi, ja se ne bi više vratila. Zavisi od sreće. Osjećaš se kao da si na kraj sveta. Pa jeste. Nemaš nigde svoga. Nakon toliko proteklih godina već, moje mišljenje je da mnogo se toga svega promenilo u odnosu na tih 70-ih godina. Da. Ipak smatram da je način života koji nama više odgovara, to je ovde. Jer gde god smo išli, mi smo bili stranci.